Zdravo. U ovom videu ću vam pokazati kako se namješta mišić kada iskoči ili se uprede. Znači, tehnika je prosta, da kažem, baš jednostavna, ali je mnogo bitna molitva. Znači, recimo, biceps, hoćemo da podignemo nešto teško i nemamo toliko snage, baš je teško, i biceps se zategne i ovako nešto se tu desi, uprede se, znači kao da se isključi, ne može da izađe opterećenje i on se ovako iskosi, svrtlasto se uprede. E, šta treba da radimo? Znači, treba da masiramo gore dole i da se ta tačka, to da je prevoj, da se previo mišić, dovoljno zagreje i u jednom trenutku to mišićno vlakno će se ispravi i prestaće taj bol, iritacija. Ili recimo u vratu, masiramo znači ovako, uz molitvu, levo, desno, ali tačno moramo da se fokusiramo gdje je ta tačka, tu da se previo taj ovaj nerv, odnosno mišić. To je to. E sad da popričamo o molitvi. Ja sam pravoslavni vernik, ali molim se Gospodu Isusu Hristu i Brunu Greningu, velikom nemačkom iscelitelju. Zašto? Pa, kad sam ja bio bolestan, prije nego što sam dobio dar da sam sebi pomažem, ja sam išao kod čuvenog Voje Tijanića u Kruševcu, koji je bio fizioterapeut naše reprezentacije u američkom fudbalu, i on je tako to čudesno masirao, raspletao mišiće, nerve, tetive, to niko nije radio. On je meni rekao, kaže, ja jedini ovo u Srbiji radim, nema aparat koji meni, kad se mišić isključi, iskosi, uprede i tako dalje. Međutim, on ima neku sliku nekog čoveka, ja sam mislio to je Vojin, međutim nije. Poslije kad sam saznao i video na internetu, to je taj Bruno Grening, veliki nemački iscelitelj, i ja sam to zaključio da je Vojo imao dar preko tog Bruna Greninga. I onda sam ja, Vojo umro je taj jedan drugi umrlanac što je pomagao, kiropraktičar, i ja sam imao te probleme, ja sam morao da se borim da ozdravim. I onda sam se obratio Gospode Bože i prijatelju Bruno Greningu, pomozite mi da namestim, da raspredem ovaj nerv, mišić i tako dalje. Istog momenta je to počelo. E sad, ja sam išao kod svog duhovnika, pošto imam duhovnika monaha, da mu kažem da sam dobio Boži dar preko Boga i tog Bruna Greninga, da i sad sam sebi rešavam probleme i nigde više ne idem, hvala Bogu, dobro sam. Kaže, pa znaš, nemojmo se moliti, mi u pravoslavlju imamo dosta svetaca, nije to baš po Bogu, nemojmo se moliti. Dobro, ja ga poslušam. I onda se sam molio, Gospode Bože, pomozi mi. I nisam onda izgubio dar, mogao sam da pomognem sebi, ali sve ređe i ređe, dok jednog trenutka to nije presušilo, taj Boži dar, i počeo sam da gulim kožu i pojavila se limfa na tečnost, znači koliko me to bolelo i peklo, nisam mogao da navesti. Našao sam se u neprilici, šta sad? Znači, ako se opet počeo moliti Brunu, nisam poslušan duhovniku, ali opet ako se ne molim, bit će mi loše. Šta da radim? I onda sam se izvinio ovako umisleno Brunu Greningu što sam ga odbacio i opet sam se molio za pomoć. I istog momenta sam počeo da namještam te mišiće, nerve i tako dalje. E sad, možda može to bez molitve, ne znam, imaju ti stručnjaci, maseri, fizioterapeuti, možda oni mogu bez molitve, ali meni ovako funkcioniše. Tako da, ograđujem se, znači, molite se vi Gospodu Bogu svaku svoje veri, ali ja sam dodao, znači, Gospode Bože, da, taj Bruno Grening se javio, pošto on je svetac, ali sad javio se ljudima i rekao da ga zovu prijatelju Bruno, ne sveti Bruno, zato što on je kao poslat za sve nacije da pomogne, pošto je dobijao veliku Božju blagodat, on je kao transformator koji razdeljuje tu energiju pozitivnu na ljude i leče svih bolesti. E, i kaže da ga zovemo prijatelju Bruno Grening. Tako. Znači, Gospode Bože i prijatelju Bruno Grening, pomozite mi da namestim ovaj mišić, ovu tetivu, ovaj nerv, i tako to funkcioniš. Eto, ko veruje, veruje, toliko je mene. Pozdrav.